Da li postoji Deda Mraz? Da. Kako znamo? Zato što donese poklone. Šta si ti poželela za novu godinu? Lišanog jednoroga. Hoćeš ti da nam kažeš kako Deda Mraz stigne da spakuje svima poklone za novu godinu? Zato što može on da spakuje i kupi u kupovinu te poklone i da deci. A on zna da li ste vi bili dobri ili niste? Jesmo. Zato što treba da budemo dobri i da slušamo mame i tate. A kada treba da budemo dobri? Moramo budemo dobri stalno ili samo za novu godinu? Samo za novu godinu. To je sasvim dovoljno. Šta si ti poželela? Bliže na lumeru. Pa postoji. I šta on radi? Koja je njegova uloga? Uloga mu je da daje deci poklone. Šta si ti poželeo? Ja sam poželeo nekog mog omiljenog youtubera, on je napravio neku majicu. Kako će youtuber da se nađe ispod jelke? Ne, nego njegova majica ima kao Minecraft. Jesi to nekome rekao? Pa da, mam i tati. Jesi bio dobar da zaslužiš? Da. Super. Hoćeš ti da nam kažeš kako izgleda Deda Mraz? On je u crvenoj boji, ima kapu novogodišnju, a Irvasi mu pomažu. A Irvasi mu pomažu, šta rade Irvasi? Oni ga voze. Kako Deda Mraz zna da su deca bila dobra? Da. Kako zna? Zato što smo vrlo, vrlo dobri, skupljamo igračke i dobijamo boci i sve to što daje poklone i to kada je sneg. Ti si malo primao jednu super ideju da nam kažeš ko pomaže Deda Mrazu. Irvasi. Šta oni rade? Voze ga. U čemu ga voze? U sankama. A šta ćemo kad nema snega? Imaš li neku ideju? Šta ćemo onda kad... se Deda Mraz odmara. Onda se Deda Mraz odmara. Šta si ti poželeo za novu godinu? Grickavice. Bravo. Jesi ti bio dobar, kaži mi? Da. I šta će Deda Mraz tebi da donese? Šta ti želiš? Dinosaura. Dinosaurusa. A jesi to nekome rekao, šapnuo ili napisao? Napisao. I kome si dao papirić? Tati. Prvo da mi kažeš da li ti misliš da Deda Mraz postoji? Postoji. Kako on izgleda? Crveno-bele boje. Kao crvena zvezda. A kako on zna da li su deca bila dobra? Zato što ima kamera i gleda na kameru. I šta onda bude ako neko dete nije bilo dobro? Onda on ne donosi poklon. Jesi ti bio dobar? Da. I šta ti očekuješ? Ne. Hoćeš ti da nam kažeš da postoji Deda Mraz? Postoji. I šta on radi? Pa donosi deci paketiće i na koje su bila dobra i on njima donosi paketiće. A kad deca nisu dobra, šta će onda biti? Neće da im donese paketiće. Šta si ti poželela od Deda Mraza? Barbike, lutkice neke. Kaži ti meni šta bi bilo kad neko dete ne bi bilo dobro? Ne znam. Ne znaš, misliš da bi Deda Mraz znao da oprosti? Šta si ti poželela od njega? Slušalice. Kaži mi ti kako Deda Mraz zna da li su deca bila dobra? Pa... slušalice koje imaju ovde. Šta si ti od njega poželela? Htela sam Barbie. Da, postoji. Kako znamo? Pa znamo zato što... On... Da. Da. Šta si ti poželao? Ja sam poželao formulu. Kaži mi, koja je tvoja želja za Deda Mraza? Šta si ti poželao? Dron s kamerom i autić na daljinski. Jesi ti to nekom rekao ili napisao? Napisao. Kome si dao papirić? Mami. I šta kaže mama, je li Deda Mraz potvrdio da si bio dobar? Jeste. Jao, Milice! Pa zašto mi to ranije nisi rekla? Pa ti znaš da ja uvek zaboravim za tu novu godinu.
nemoj tu plastičnu, glupa je! Pa ne vredi, nemamo vremena. Pa šta da radimo, onda ako moramo tu plastičnu? E, znaš šta? Ja lepo predlažem da ti sad smeniš sve ono, a da ja odem na tavan da donesem jelku. Dobra. A ti? Dobra. Nemoj slučajno. Ali slučajno da si pobegla od kuće. Ma neću, kakvi da pobegnem. Biću ja ovde, ajde, obećavam, sredi drugari će mi reći, pozvaće me ako pobegne od kuće, jer hoćete? Da!